jedinstvenosti. I ja nisam mogao da odolim, ja sam našao mašice, ja sam bio mali. Sada, 4 godine, to je ovako negde uzrast. Kako je to veličanstveno izgledalo, možete zamisliti. Da ne govorim to da sam tu u cirkusu sa 5 godina zaljubio u jednu djevojčicu koja je jahala na poniju, u onim bijelim helankama. I to je bila jedna manja guzičica. Tako da sam već znao da razpoznaju velike guzice i male guzice. Nema je alkohola nego... Pa sad će! Pustića nekada priča. Dogodila se negdje sa 11 godina erekcija. I onda, kako sam doživio erekciju? Tako sam sve komšinice iz svog komšiluka, a da ne govorim u razredu, u školi, u svojoj mašti, naravno. Hvala. Hvala puno te mude riječi. Hvala puno te mude riječi. Nadam se da je neko izvlačio nešto poučno od ovoga. Ja jako sam, volim njegove... Podanici moji, vi ste slobodni da nastavite sa... Ništa nije bilo vulgarno ni odvratno, to je samo jedna priča koja može samo da bude... I to ima u knjizi opisano. Želim za spavanje. Moje Sulejmane, ako ja još mogu da vas saslušam. Ja sam se iznervirala potpuno. Mogu da vjerujem. Pa ali ovo gledaju i dete. Ovo je prešla grlica. Ukusa. Pa šta si ti Čak mu mislio? kažem, pa dogovorili smo da pričao o zavisti, o tome kako se oslobodio alkohola, na koji način i koliko čvrsto. On priča o svojim... Bolesnim. Seksualnim perverzijama. Baš perverzijama. Zato što je evnuk, kastriranje i nije vodio ljubav 20 godina, ima potrebe, viš da je čovjek bolest. Sačuvaj me, Bože. Nego, dragi Sulejmane, ako još mogu bilo šta da uradim za tebe da bi ti bio zadovoljan, ako ne, ja bih otišla, pošto sam tužna noćas jer nećeš provesti noć u mom krevetu. Nemoj biti tužna, tebe čeka svijetla budućnost. Ja sam u to sigurna, ali želim da napustim ove prostorije i u tuzi i u bolu da povedem ovu noć. Nemoj u tuzi, nego u radosti i u iščekivanju. U iščekivanju četvrtka. Lako noć. Lako noć. Mogu da vam poljubim ruku. Hvala. Oduševljenje. Vidjet ćeš. Ma ne, znaš što je poenta? Si ti to zanimljivo ispričao, to je poenta. Hvala te mude riječi. Ali mogao si bar malo... Pažljivo izabrano. Pa dobro ispričao. Disciplinarno tražiš. A ona je non stop. Jesi više to. Nekultura, kakva nekultura. Čak sam je toliko osjećao Šta je puta. izigrava, bre? Pa i ovo što je trebalo da povraća. Mi pričamo nešto. Da. Tako je bilo emisiji kad je pobegla. Svećaš da je non stop debocivala nešto dok sam pričala, a ja sam morala čuti, jer me voditelj to zamolila. Užas, užas. 2 sata, 2 minuta posle ponoći. Đulbehir Vendi, Mustafa Žarko, Mehmet Željko i Sulejmanov savjetnik Milić su u dvorištu. Đulbehir i dalje pričao da je Hatun Avi. Ubila se skroz. Znači, ja sam je uhvatila tamo dok je moj sultan držao govor i ja se snimam u gledalu. Ona sad mene ne vidi da ja snimam u gledalu i gledam njenu facu koja se transformisala totalno. Znači, više nije skinula je masku s lica. Pušila Vendi, jesi? Aha, pogubila se, ne znam više šta će. Niče je teo pre tebe. Neka. Ne, i on će brzo. I se slušao, i ništa, ja kao kulujemo. I dogovor Mića, Janeta, Maja, Volki i ja, kad smo sklopili mozaik danas, jer mi smo rekli, ok, pustit ćemo je malo da vidimo kako pada maska. Znači, ako bude imala napade histerije, neće moći da izdrži, znaš. Jer kad svaki čovjek ima savjest u sebi, znaš. I ta savjest, i lopov najveći ima savjest. I lopov kad ga izvedeš, znaš, pokaže nekim delom da je sumnjiv, znaš, to nijedan majstor prevara ne može da izdrži da ne pokaže. Međutim, ona padne posle sat i po, ma nije ni sat i po, posle pola sata padne u sobi, ništa mi puštamo i dalje da vidimo, samo pravi preklad, ja gledam u ogledalu, ovako me posmatra. Znaš, skenira me, pa znaš, kao od glave do dole, jer ja sam i sad tu jako važan faktor, znaš, ako sad ja... Pitala ga sam. Da, znam, započela. Znam, sve znam. Mehmet Željko je u ispovedaonici. Pala je jedna glavna uloga ovih zadnjih 3 dana, a sad sve što sam mislio i što sam bio rekao onih dana, što sam bio rekao prvih dana da je glumica,
i da zna šta govori da je fake, sam bio u pravu. Danas, ovo uveče, sve što se dogodilo danas, mi je pokazala da sam bio u pravu onih prvih dana i da me ona, da sam na nju sažalolio, sažalolio, sad čekaj, da sam nju saželeo. Ono kad te zaboli srce. Da sam nju kad se ono desilo sa Urošom, Uroš ispod kreten, da sam nju spustio moje defensive, moje defense, moju odbranu moju integralnu odbranu za otkriće, za otkrivanje ljudi. Ja sam onda u tom trenutku ona uletela sa njenom lepom pričom, da sam ti bio rekao da kada nije najlepša od Srbije, kao što sam ti bio rekao prvih dana, kad sam sastavim fizika i šta ima u mozgu, da onda bude prelepa osoba. A onda sam tome bio rekao da više nije fake, da sam pomislio da je glumica, da nije bila glumica, da sam se ja pogrešao. I ovo što se godilo ovih 3 dana i u petak, u live, šta je bilo sve, kad je puklo to sinoć ili preksinoć, i sad šta se dešava danas i ovih dana, njen komedija, sad mogu da kažem 100% da je glumica u ovoj igri i da dolazi ovdje za pobedu, da govori da on ima faksu učenice na polju i da ona sve to gleda, da je baš briga i igre, da što je uradila Urošu. Je Uroš bio samo jedan pion u njenu igru koja je šah, ona je ovdje igrala kao šah. I Uroš je bio jedan pion koji je skinula da bi došla do kralja. Kralj je nagrada igre, ona je došla ovdje za pobedu i da ništa drugo, i pošto je to uspjelo njoj i u Survivor i u one dvije druge reality show što je bila, ona je ušla sa istom namjerom ovdje još jača, i samo što se jedina grešku koja je napravila je što se uzela mene kao igrača. Ovo je najvažnije. Da je totalno marginalizujemo. Znači, u kom smislu gubi ikakvu ulogu više. Znači, ostavljamo je bez ulogi. Svu prevaru koju je želao da napravi manipulišući s nama. A šta si ti uloga? Ja je vidim u ogledalo ako me snima, znaš, kao da sam je provalila. I sad vidi moju distancu, ali ja sad ne distanciram od nje. Da nas pati deset. Pa da, ja sam naivna, kao ja sam nacela, razumiješ, i sve to, kao i dalje sam naivna, kao verujem ti, da večera sedimo za ovim pultom i ja kažem, pa ne znam šta ti kažem, 1000, da proverava, kao, ja kažem, pa 1001 put ti kažem, evo i Mića ti kaže da je čovek rekao da hoće da se zabolje, samo obožavati i voliti, ali kad izađete iz realitije, do tada ne. Ali ona nije bila takva prvih 12 dana, kad sam bio s njom, nego samo zadnjih dana kad je trebala da me sjebe. Zato svaki put kad sam spavao s njom, me napadala u krevetu i mrdala krevet i ćebe, a ja sam mi govorio šta radiš, što ako nešto treba se bude između tebe i mene, što treba da zna ceo Balkan, ako se nešto desi, nek se deši sa najmanjem pokazivanja da mrda ćebe i nemam pojma šta, a ona čim se bilo šta desilo, jer se nije ništa skoro dogodilo, nešto ful ili nešto ludo, svaki put je namerno ili mrdala krevet ili pravila neke lude buke da bi pomislili ljudi da se nešto realno desilo, tako kad napravi frku između mene i nju i kad ona mene napusti ili kad ja nju napustim zato što puknem sa njenim komportnement, način rada i način kako se ponaša sa mnom koji se promeni, onda ja ispadnem kreten po publici koji sam bio kao spavao s njom, onda se nešto desilo između nju i mene i onda kao ja nju napustim ili ona mene napusti, ali ja onda napravi okrene priču, ja ispadnem kreten i onda ispadne, vidi ga Željko Ljakse, iskoristio žensku da se kao isprazni ili bilo šta, da se vodi ljubav, da ima neku ribu, i kao napusti je čim je nešto dobio ili da li god nešto dobio, minimalu pola puta ili ne puta ili kraj puta, i onda ona ispadne faca, ja ispadnem kreten i izletim iz igre, publika je sažaljeva, ona pobedi igru, a fake je bila ovde i u prethodne igre. Sultan će svaku noć provesti sa jednom od dama po svom izboru. Za prvu noć je odabrao robinju Gulšah, Cindy.
Pa ovo što sam im rekao, što nisam nikad to nikad ne želim da kažem kakav je sistem imala dok smo spavali zajedno, šta je htjela i kako se ponašala, to je za mene grozno da pričam, ali to sam imao u glavi. Ali dok ne iznesem to iz moje glave, vidio sam da ona ipak takvu lepu igru napravila oko nje, da dokle god ja ne iznesem ono što se dešavalo dok smo spavali, kako se ponašala dok smo spavali prema kamerima i njen fake način i njeno uzvuckanje, buckanje i mrdanje čebeta, da bi ljudi nešto sporazumeli i da poslije bi mogla da me lepše zezne u igri i da ja ispadnem kreten. Dok nisam to izneo ovdje, nisu mogli da spoje sve u glavi da bi napravili od nje da je fake. Kako mi raste moja želja da budem s njom, tako raste s druge strane jedna želja koja mi govori pazi se Željko, možda je fake. Zato sam da imam neke sumnje, a da ne mogu odmah ti kažem, da će izbiti to ili večeras ili sutra uveče. I onda kad je bilo to što je bilo prekjuče, juče hoću reći, moja želja od pazi se fake je i došla iznad moja želja da budem s njom. I onda kad sabiram 12 dana i moja želja koja je veća, moja želja da je moje mišljenje da je ona fake je prešla moju želju da budem s njom, šta bude tu kad sve to staviš jedno pored drugo, 12 dana fake jače nego želja da budem s njom, igra igru, sjebala Uroša, treba sjebe mene da preokrene priču. Ona je nailazila na takvu grupu muškaraca koji su bili motivisani da budu s njom u seksu, za razliku od njega koji nije želeo s njom da bude. I koji je rekao ne, možemo biti zajedno, ali kad izađemo. I kad sam ja to njoj rekla 5 puta večeras, ona kaže, onda gotovo, kod mene nema šta, ako neće sve bude sa mnom, nećemo više biti. Onda nema, pa mi smo raskinuli, pa nema šta da dražemo. Ja kažem, pa dobro, onda ste raskinuo. To sam mi rekla, zadnje hladno, za šankom, kad je naravno već ovdje na trebu. I onda ovako sam pogledala me, papučem, našle oči i sad mi je postala odvratna. Znači sad sa ovom facom, bez šminke mi je postala odvratna. Imam 25 godina. Živeo sam u Srbiji do 4 godine. Povredio sam oko, izgubio sam vid na jedno oko, bio u bolnici ceo moj život. To je milion puta teže i vidio moju kevu kako se cima i živeo ko klošar 5 godina u Francuskoj bez papira. Kad to doživiš, ovo što sam ja doživeo ovdje je p***dim. Kad na to dodaš moje sve duge veze koje su propale kad sam bio mali, prvi ljubav i sve što sam doživeo posle tamo reality show, ovo meni ovdje je p***dim. Sad što sam ja nešto mislio i što je to sad pogrešno, šta hoćeš da kažem? Ona je izgubila nešto, ja nisam ništa izgubio, samo sam dobio slobodu kad budem izašao odavde. Ali znam da sam je želeo i da je bila super gotivna dok nije zasrala, počela da se zasere u igri i da me pravi ludom. Od tog trenutka, ako je ušla 20 cm u moje srce, onda je počela da izlazi. Znači, od trenutka kad je počela da pravi zverke oko mene, do trenutka kad je se to završilo i kad je ona pukla i pokazala njeno pravo lice, od tog trenutka do ovog trenutka ona je polako izlazila iz mene i iz moje glave i iz mog srčeta. I sam ja kreten, iako se pravim kreten. Nisam glup, iako nemam škole. Meni je škola bila život, a život mi je bio vrlo težak. Meni je do jaja ovde, jedino šteta što je ona bila takva, nemam ništa protiv nje, lepo igrala, izgubila, nek se digne, nek se vrati, nek bar pokaže sad njeno pravo lice i to je to. Nažalost, jedino što žalim je došla do finale, koliko sam čuo, u 2 reality show prethodna, znači da je sjebala jedno više ljudi, koliko sam saznao danas, da je u te reality show isto radila polemike i dramaturgije sa likovima, ljubavima, pomenu uvijek plaćala i da je to sve bilo fake. Znači ona je došla do finale u 2 igre kad je bila fake, koliko ona čita, kao što je rekao moj brat prije 2 dana, sve te filmove i da zna sve napamet, ona uvijek drži glavnu ulogu. A ona zna sve filmove u crno i belo koje se baš bave dramaturgijom, plakanja s vitezima, spašavanje, plakanja i smradovima. Ovaj put game over, Ava. Dragi gledaoci, sutra u 7 u novoj